da ne ide duplo, duplo pjesmu. Gde to veše? Customize... Viješ da Ljubica kaže ti? Čekaj, Janko. Profil... Bobo. Šta? Ne, tu, back. Settings. Settings. Game settings. I ideš na... vidi na... Audio, e sad, tu, many music volume. Nemo daš to. Nemo daš to. To je za dugme. E, to smanje. Tako, još koliko, na nula, na nula. I R1 sada. R1, a da, ne, nemo daš komentatora, nemo daš komentatora. Desi Udoše, čao, čao Nikola i čao Mateo, čao. Ćao svima, pozdrav, eto nas. Ko je te kad da pridavite jednost? Ajde, full draft. Otvaramo pekove kod Mome, on ima i više od mene pekove, ima 50-ak, tako da... Ako nemaš baterije, ili ti... Osjećamo, ne, imam 18%. Nadamo se da će onda izvuče šta treba desi, Anči. Sad ja čitam pekove, ja se zdužim s vama, Moma otvara stvari. E, prvo da im pokažem ti. Čekaj, da ja pustim ovo na... Da ja pustim ovo na face. Ovo je inicijalno moj tim. Evo, upgradeovao mi se Marez, upgradeovao se još neko, upgradeovao se Sergej. U principu to je to, čekamo nekog flashback Ibrahimovića da zameni Rebića. Za sada tako je, tako to izgleda. Odlično si ti to sklopio. Pa, čekamo nekog dobrog štopera, to nam je bitno. Odlično neki Italijan da nam dođe. Ali nema trenutno dovoljno tih kartica Italijana. Ajmo da vidimo nja. E, prvo player pick 84 plus 4 igrača. Ajmo sada. Courtois, idemo! Isto otvaramo! Može. Ti otvaraš pomoć? Ja, da, moje. 53 peka imamo momčilu. 53 peka. 53, majki ti, olju. Hoću prvo ko je ove, premium gold. Ma, otvarajte manje, da, pa grubamo. Idemo ka od... Bovo ti se, no ne, nisam, ja sam... Ne baka Sepro, nego neko, daj nekog ljudi, ja sam KSI. E, nećemo da se mešamo sa običnim plepsom. Tako je. Ej, imaš to opet Štamenković u Zlatiboru, tako je, dobar igrač. Da, odličan igrač, što bi rekao Bar Živodinović, zna da igra, ume da igra. Poništili Salah u gol, izvede mi Kane. I treba, tamo onda ga tamo prestigne Bogdan. Izvede mi Kane. Pozdrav Taki, pozdrav Bogdane. Hoćemo li kad dolaziti u Mostar, Đurić? Hoćete li kad dolaziti u Mostar? Pa iskreno, ja sam prolazio jednom, nisam bio. Ja znam ljude neke odande, tako da... Čekaj, sad ne trompire ti učiš. Ne, ovo sad loši pekovi idu posle Zverinjaci. Pos, kako si, dobro smo ovde, sad je Moma napet, ja sam sad najlaganiji čovjek na svetu, ništa nisam dobio. Nije mu baš sve jedno, pustite tu broć. Nemo da tebe hvalim. Polako, ti izvući ga. Gde si, Boki? Evo ga, Bogdan Zmaj. Odakle on zna? Pa ne, okačio sam, ne, verovatno zna, izašlo me, pa zapratio me je. Zapratio me čovjek. Suvi brat. Jel ovde mogu piše što hoću? Boki, ovde piši apsolutno sve. Znači, napad u Premier Ligi, pa ako mene pitaš... Nemoj njega da pitaš, bre. Pa ja nisam objektivan, ja bih rekao Arsenal, ali ako... Ako moram objektivno reći ću Tottenham sa Kane-om i Sonom. I kad bi Bale hteo da igra, Bale, Kane i Son, to je način napad. Znači, realno sad, mislim... Ono, samo... Bale kad bi bio samo na onom svom nivou, ono njegovo. Firmino, Salah ima... Moma će dobiti nešto i ja osjećam. A sad negde već i ja osjećam. Sad Momi Uliće ne ima. Ne mora ne ima, brati, nisam ja. Ja hoću Ronaldo, nisam ja. Ali si opušten, nisi ništa specijalno dobio, nisam. Šta da radim taki, neće pa ne... Na Kasolu, ko? Najbolje klubu iz Lige Petice, pa to smo rekli. E, Maksiman, kako si čoveka povu. Daj, Gucci, brati. Pa rekao sam ja već, Arsenal, Lyon, Atletico, Madrid, Borussia, Mönchengladbach i Fiorentina. Nek čita chat Moma. Moma ne može da čita sad. Moma otvara pekove. Onda imamo da li imamo nešto loše prvo. Moma otvara pekove. Tu redu. A idi tu redu, šta? Mane, Firmino, Salah. Pa dobro, i to. Ove sezone ne, ali prošle sezone, boga mi, su bili krvavi. Ali ove sezone nije Firmino tako... Mislim, Firmino malo diže formu, Mane isto, Salah, boga mi, mislim, dao je sada golove protiv Manchestera, ali nešto tu nije to. A koliko vam plaćam to da radi?
Ko? Me, moma da otvara pekove? 100.000 eura. 100.000 eura, da je dnevno. Da će Janko ovde, naš ovde drugar, da ga iskešira. Da. Posrednik. Bobo, šta je bre ovo? Ovo ti je jedno otvaranje pekova, ovo je cela poenta FIFA Ultimate Team. Da. Za ovo se živi. Kako je ovo igra? Ovo ti je lutrija. Otvaramo igrače. Nadamo se da će Fića uskoro preći u neki klub koji je u FIFA, pa otvorimo njegovu karticu. Da. To bi bilo sjajno. Da. Aha, koliko je plaćeno, to radim ne da čita komentare, nego za šta? Koje klub je napravio iznenađenje u ligama petice? Pa realno West Ham za sada, kao tipa četvrti su na tabeli. West Ham ubija. Nema walkouta još! Kockaju se klošari. To kaže. Kaže Jović, kockamo se, znači... Da li Milan može da osvoji seriju ove sezone? Može, može. Ili se bar plasirati... Stani! Može, prvo može da osvoji u Ligi šampiona sledeće godine sigurno, ali osvaja 100%, tako da. E, osvojit će Juventus kao i svake godine, i to svi znaju, i to i ti znaš. I to i Ana zna, koja ne prati fudbal. Daj, ne. Svi znamo da će Juventus dobiti šampiona. Nema šanse, pa sve mu dođe kraj, ajde. Jao, brate, hoće li neki vokal. E, vidiš, to ti je kad pričaš, brate, kad pričaš svašta i onda dobijaš ovakve stvari. Pici! E, dobio se neku Galio Merovića. Dobro. Posle ću ja sad njim da se... Eventualno svaki sistem mora da nestane. Tako je. Milan može da osvoji samo Intertoto kup, kaže Bogdan Zmaj, i ja se apsolutno slažem sa tobom, Boki, imaš piće od mene. Bogdane, najebo si i ti kao i Boba, vrati. Ako suješ pred decom. Ja... Izvini, Bogdane. Kaže, ja vjerujem u Milan. Vjerujem i ja, da budu u top 4, to je moje mišljenje. Milan već polako zastavio, pa oni će posle Zvezde skroz da propadnu. Kaže da može glavnica. Moš, Milan osvaja Moma i ja uložemo tiket. Momčilo, će bi odigrao tiket da Milan osvaja titulu? Odigrao bi, imao sam nešto u planu, ali vidjet ćemo, polako, ima još vremena da se kod... Mislim. Milan krenuo tiket s 3-1 Mane, da li je moguće? Salah i Kane ništa. Znači, mama i tata u oba tima ništa. A Mane dva gole. Firmino dao prvi gol, pa... Firmino, pa... Ko je dao drugi za Liverpool? Sad mi stao mozak. Da li je Mane, nije Mane, ne mogu sjeti. Milan krenuo u Rikvedicu. Nije, vidjet ćete, sad ide raspored dobar, nema šta, Milan sad ređe 3-4 pobjede za redom, eventualno 1x između te 4 pobjede. Evo, kaže PFC, realno ja navijam za Milan, ali Juventus će narednih 10 godina kao i Bayern osvajati ligu, a Milan drugi ili... Nema od toga ništa, malo pogledaj roster Juventusa, nije to više, to su sve matori ljudi, što kaže jedan moj dobar poznanik koji je možda već sad na streamu, Pirlo je najmlađi igrač Juventusa ove godine, tako da ono svi su 300 godina imaju, u Grčka su stari. Ko su na Premier Ligu? Manchester City. Dobre. Ko je tata, a ko mama? Tata je Kane, a mama je Salah, zašto ima ovu kosicu. Drugi gol je dao Trent, da, brate. Trent, bravo. Zamisli ko ima Trent od prvog. Ja sam ga imao. Znači, ja mislim da je Trent imao u fantaziju svaki čovjek, svaki drugi čovjek. Ma mislim da je bilo 70% ljudi imalo Trenta. Ja sam ga imao. Izvodi kornere, izvodi slobodnjake. Čekaš, brate, 20. kolo nešto da odi. Ja nisam jedan walkout. A otvaraš ove slabije pekove. Pa dobro, bar i jedan da izađe od svih tih slabije. Što više ide, to je bolje. Evo ga, Borja Valero. Kad im Borju Valera nemam sreće. Trent je dao drugi, dobro. Juveovi 70% igrači imaju CS plus. Pa dobro, ali to je iskustvo. Pa iskustvo, ali jednostavno tu kad bude smena, teško da će to moći da se isprati. Evo i Barcelona dobija smenu i evo što se dešava. Jel vodiš momu na Zvezda Milan, razmislit ću. Ja vodim njega. To jedino postoje kao šansa. Koju tvojom fantaziju? Kane, Watkins, Wilson, Salah, Bruno, Saka, Barnes? I koju odrani? Cupal? Na golu Ederson, Ruben Dias i ko je ta još jedan koga sam zaboravio, to je neki gospodin, ali ne mogu setim ko je sada, slagaću, pa neću da lupam. U kojim gradovima si bio BiH ako si bio? Pa ceo onaj put do Trebinja, pa ono, iz Srbije do Trebinja. Kad dođe smena generacije u Juveu, više neće biti to. Imaju oni baš. Tako je, pa nema, u dugovima su oni. Ima smisla. Ja ne znam ni koji sam pek otvorio sad, nije neki stvari bitno. Ovo sad momu igrica lera, znači moma sada ne može otvori walkout u 20 pekova, zato će mu se zaređuju na kraju. Znači izvući će neki bezobrazluk. Ja osjećam prosto da će onda izvući neki bezobrazluk danas. Ajde, vidjet ćemo. Janko, ću li izvući nešto? Ligu prvaka po tebi, ko ove sezone osvaja? Bar Minken. Ako ne Minken, onda Manchester City, ako ne Manchester City, onda Atletico Madrid.
Hvala. Pa nema mladih igrača Juve, samo Benacer. Juve? Ne, verovatno je pomešao sa Bentancurom. Da, moguće, moguće. Milan je ceo mlad, mislim, Milan najmlađi tim u ligama petice, a ova generacija realno ima potencijal, tako da zato ja mislim. Ja sam bacio Smith Rowe, izbacio KDB, ako ne mogu više očekam, pa dobro, ubacio si boljih igrača. Ubacio si realno boljih igrača. Jesi, jesi, sutra malo. U Juve, u Kijeza. E da, Kijeza je mlađi igrač. Pa eto, ali... Eto, ova priča s Milošem da ti proda Ronaldo. Pa možda bi mu poklonio za rođendan Ronaldo. A od rođendana već prošao, pa mora čeka sledeću FIFA. Opa, Španija, nećeš da gledaš krilo i Španiju. Ne, nije, nije walkout, samo Bentancur, je... Bentancur, tako je, Kijeze na pozemlji. Evo ti tvoje krilo i Španija. Kaljeh, on, vidiš da je sve Špance dobio i ovaj prelepusti. Ne mogu, ja kad vidim Španca walkout ili to, ja, ja to gasim instant. Kijeza, McKennie, De Ligt, ima bre Juventus, ima Konja, ima najbolji... To nisu vrhunski igrači, sem Kijeze. Pazite, Juventus ima igrača koji čini sve saigrače bolje... A to je Remzi! Tako je, to je Aaron Ramsey, a ima i Ronaldo. Nije to baš tako. Čekaj da vidimo šta će... Da, ovo nije vokal. Neće pa neće, vodi momu na Milan Zvezda, razmislit ću, možda ako zasluži. Mislim, potencijalno ja idem i ovde u Beogradu... Ako izvuče sada, ako izvuče Bruna, ja ću mu zabraniti da ode na stadion. Zašto sam ja hteo Bruna da izvučem, ali ništa od toga. Zduše, ja čekam da im da li će dozvoliti u Italiji da se, da se ide na stadion, ako budu dozvolili, idem i tamo, to je. Najboljih 11 po tebi u istoriji futbala, pa da krenemo redom. Na golu Manuel Neuer, desni bek, Filip Lahm. Cenzar... Kafu se trese ovako sam. Koji kafu, kafu, brate, može samo da kakao tamo skupio Bruna. Da, ajde, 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 nemoj, nemoj, nemoj. Ne, ali može, evo, Kafua ćemo desno, Filipa Lama kao levog beka. Centralni bekovi, Maldini i... Nesta. Maldini i Sergio Ramos. Dobro, pošteno. Pošteno, Sergio Ramos čovjek osvojio, brate, sve osvojio. Dobro, pa i, pa i Maldini je, pa i ovaj Nesta je, brate. Sergio Ramos i Maldini, objektivno. Dobro, ajde, jesno. Vezni red, e sad, ovde je malo komplikovanije jer ovde ima svašta nešto. Ako bismo morali jednog zadnjeg veznog... Patrick Vieira bi bio taj zadnji vez najbolji u istoriji. Što se tiče nekog senzualnog veznog, Andres Iniesta. Što se tiče ofanzivnog veznog... Zidane neki. Dobro, sad ja znam jednog igrača boljeg od Zidana. Jao bože, nemoj brate, nemoj to... Ne bih stavio tu za ofanzivni vezni Maradona. Desno Messi, levo Ronaldo i u napadu Zubarno. Vokaut! Ajde, prvi vokaut! Italija. CM, šta je to? Znao sam, čim sam vidio Italiju, znao sam. To su ti Italijani. Malo pre sam ga urekao, evo, malo pre sam ga urekao. Cafu pre Zanetija, e bravo, Zaneti pre Cafua, ja se izvinjam. Yes. Onda Lam desno, a Zaneti levo. Brate, Cafu je osvojio prvo mnogo više od Zanetija, drugo bolja karijera, bolji klub igrao. Bolji su Barezi i Beckenbauer, moguće. Vidić igra kriket. Barezi i Beckenbauer u štoper nisu. Ne, Vidić je bio treći izbor, ali realno i Maldini i Rano su napravili bolje karijere od Vidića, iako je Vidić, nema sumnje, možda u 1-1 igri najbolji. Da, da. Postiče duel igre, mislim da je on najbolji, ali Rano si i Maldini bolje čitaju igru. Duže su i na nivou, realno. Ali ono, kad bi birao poslednju osobu s kojom bi se porevao na terenu, to je bio Nemanja Vidić bez ikakve konkurencije. Da. Da vidimo dalje. Ja, hoće li nešto? Pele, da, Pele, a? Pele ja, danas igra ne bi za West Ham igrao. Pa dobro, to je sad pitanje, ali realno Pele bi mi tu bio u napad. Pa ne znam, ne može se uporediti, realno, mislim, treba dati te golove koje on dao, pa makar igrali na terminu, mislim, ono, treba dati to je tačno. Soma golova, to je, brate, ono, mislim, razumeš, još su tad igrali ono 10 godina, nisu su koliko karijere sad, 20 da, godina. Da, jeste, jeste. Razumeš. Dalje. Šta mislite o ovom novom pravilu Ling Longu za igrače iz Europske unije, ko je to predložio, ja bih rekao, ja, Matis, da, ovaj, pa dobro, logično je da je to urađeno i zbog Crvene zvezde, zašto ima sad ove Italijane. Naravno, to je jasno, mada se i Bahebek vodi kao onda domaći igrač, a vodi se i iz Crvene zvezde Ben, jer on ima i francusko državljanstvo. Tako da, zvezdina dva Italijana, mislim Falco sutra se ozvaničava transfer, Falco, Falcinelli i ovaj, Ben će biti kao naši domaći igrači, znači i dobit će od Ada isto, Richard od Ada, naše državljanstvo. Jel ovo Bord jest? Pa iskreno ok, Bord, da, Nemac, Golman, jel Trap? Ne, ko je ovdje, neki import pod ovdje. Možda je nešto iza bolje, Florian Müller. Možda, ali wow. Vidite, ovom šta fali Milanu za titulu ove sezone?
Štešno. Mlađi ovaj čovek ovde. E, savršen. Pa sad na njemu, e. Savršen odgovor. Da, Ibra, mlađi jedno 5 godina, boga mi, mogo bi da odigram na sitno na Milan. Dobro, došao i Mandžukić da malo podupre tu matorsku priču, ne znam. I sutra je zanimljiv sastav Milana, mislim sad za vikend ovaj, što igraju. Šta bi... Ozbiljno da zanimljiv sastav, obratite pažnju. Šta bi radije da te markira Stam ili da ti ukliza Gatuzo? Da me markira Stam, mada je obe stvari su jednako strašne, ali Gatuzo je malo više nepredvidiv, tako da možda mi ukliza da ne samo mi završi karijeru, nego i da mi... život, da mi završi, okonča. Da mi završi globove do kraja života. Ja kad vidim Španija, o Portu, brate, koristio sam prvo krilo u igrici koje sam koristio u septembru, oktobru, brate. Jel' Turbe zaista prelazi u Zvezdu, to je samo priča, za sada ne, možda na leto, sad neće preći sigurno. Mišljenje utakmice Dinamo Hajdu, kako si gledao, nisam gledao, priznajem. Bakayoko je Francus, tako on će biti vođen kao domaći igrač. Momčilo, dobra frizura, bolje od moje. Da, šišao sam se danas, inače bila mi je duga kosa. I Janko se isto šišao. Malo vam koči live, ja se nadam da neće biti problema nadalje. Da. A Zvezdina postava... Zbog Hardstone. Šarkaški klub, pa tako se diže kvalitet. A dobro, ne otvaraš, mogu više otvaraš od... Otvaraš ove dečije pekove, sad će ovi bolji. Ja mislim da će se nastaviti prokletstvo Milanove devetke. A ko je sad Milanova devetka? A, Mandžukić je devetka, jel da? Ne. Ko je uzo devet? Mandžukić je uzo devet. Mislim da u stvari jeste uzo Mandžukić devetku sad. Da, jeste Mandžukić. Pa da Mandžukić može levo, može u špic, to je to. Vidjet ćemo. No je, Ramos, Vidić, Carlos, Zanetti, Njesta, Zizom, Radona, Messi, Robert. Da, pa dobro, tu smo i Oviću, slažemo se. Otvijek je ovo inform, jeste inform. Srbija, ko je ovo naš? Tadić. Duća? Ne. Duća. Nije inform. Tadić. A gdje igra i Turbe, igra sad negdje u Meksiku. Najboljih 11 ikad u Crvenoj zvezdi. Pa verovatno ona generacija što je osvojila plus zvezde u zvezde. Sad da ne nabrajam, to je ono... A plus Marko Marin. I Borja na golu, e! Daj me zajebajte, čuti bolje. No, dobro, načelo, dobro, okej. Okay. Šalim se. Ok. Marko Marin! Idemo dalje. Sad kad se javi Marin na stegu... Ja Marino... Znaš da sam pomislio da je... Da, Kenny Dalglish. Pomislio sam da je Dalglish, brate, isekao sam se uzdeno. Dobre, ajde, Robertson, prihvatamo. Dalje, tvoje mišljenje o Lilu ove sezone. Pa, odlični, ono, mlada ekipa, napadaju titulu. E, ovo je dobar pek, u stvari. I još je tradable. Keita, Robertson... Njega ovako, njega ću ovako. Pa, fino, boga. A što bi prodao Robertson, možete uleti za... Dobro, nema veze. Idemo dalje. Manđo uzu 9, tako je. Bobo, kad obacuješ donacije, kad skupi malo ljudi, lajkujte i subscribeujte svi, to bi mi puno značilo, krećem sa svojom YouTube karijerom, za dobar kontent. Je tu moma. Bacite like and subscribe, a tu i moma, bit će tu da napomenu. Ajde, sad idu malo bolji pekovi. Sad idu bolji pekovi. Ovi mega pekovi, ajde njih ćemo. Da nije povredio Hono, znao bi se ko bi bio najbolji, tako je. Ja mislim da je Ronaldo, zuba Ronaldo, u svom prime-u bez poreda bio najbolji igrač u istoriji futbola, znači u tom periodu. Taj Ronaldo je najbolji ikada, je sad Messi i Cristiano su napravili bolje karijere, ali niko nije igrao kao ovaj ludak, znači... Da, u... Krenuo Ronaldo napada, ne ste ja sami u odbrani, to sve govori, to je antologijska izjava. Tačno. I brate... To je to, plus Marko Marin. Kako je tvoje mišljenje, ljudi, to sam rekao. Već vidim Mandžukića koji daje gol na Marakani, ne do Boga. Mišljenje o Atletiku ove sezone, fenomenalno, obožavam da ih gledam, fali mi je Luis Suarez. To je taj tip Borna. Igrača koji, da, kojim je, Atletico im uvijek vrhunski napadač, ali Suarez im je sad lego ko budali šamar, da on im je dosta bodova ove sezone i Atletico će uzeti titulu, hvala Bogu više. Dosta je više bilo torture Reale i Barse i njihovih nameštanja, Atletico gruba pošteno. Dalje, očekivanja protiv Šahtjora, pa priprema Zvezde, iskreno, protiv Šahtjora, neki jedan onako pošten X, 1-1, pa kako bude, bit će. Pa bio sam neki kršpek, šta je ovo? A dobro, Gold Pack čisto bude. Pa neko dobio, bre, vidit će u Gold Packu. Video sam, svašta sam vidio. Ja sam krenuo da se tresem kad sam vidio sliku. Ja sam prošle godine u Gold Packu nešto dobro bi izvukao. I ja sam se. Očekivam ti, šaj kako bi reagovali da na primjer Bojan će otišao u Partizan, a ne u Dansku. I imam zlatni mikrofon. Nebitno, ja bi se potresao za Partizan u tom. Pričemo da od kuće na počasno mesto. Neka te ja. Pa Bojan će da otišao u Partizan, a ne u Dansku, pa... Niko se ne bi potresao, realno, pa za ono navijači Partizana, bro. Ne, onaj Bojan iz one sezone kad je Bojan imao u Zvezdi jednu sezonu koja ga je probila, ono, tad igrao svetski, te sezone je pokido, zaista dao one bitne golove, pre svega onaj Kjelm koji je bio...
ključan i tad je bio. Te godine je Boači bio ko Didier Drogba. Za našu ligu. Au, brate. Dobro, za našu ligu, pa ogradio sam se. Ali posle je malo živo na račun stare slave, ja njega mnogo gotim, on mi dolazi u redakciju. Kad će ti igrači, momčilo? Evo, sad će bolji pekovi. Idu bolji pekovi. Gdje su ti bolji pekovi? Miloš, će biti još sinovo otvaranja pekova. Hoće, očekujte za dan ili dva, napravit ćemo nove pekove. Donirajte na YouTube kanal za otvaranje novih pekova. Znaš, svaki dan može ako donirate. Sve se može kad se hoće. Da vidimo dalje. Miloš, da, to sam odgovorio. Znaš li mim za Ronaldo debelo? Ne znam tačno na koji misliš, ima ih dosta. Najbolja pojma. Evo ga, walkout! Walkout. Šta je ovo? French. Argentina. Nemoj! Ja. Nemoj! Jao, opet mi ovo radi! Jao! O Bože, sad je ovo ga uleti Messi, znači ovaj Di Maria je najgori Frank u FIFA. To ti ono iskače French striker i očekuješ PSG i izađe Barcelona i dobiješ Griezmana, brate. O Bože, Di Maria. Sad je mogo da uleti Mesar da... Jao, Messi da je uleti. Najbolje, posle zvezu istorije, kažem, ne mogu sad setim svih... Tu je, vazduhu je, vazduhu. Cijela ona generacija, što je dobro zvezu. Cijela ona generacija koja je osvojila sve i plus zvezine zvezine. Svi zove, evo te. Ovo mi FIFA radi već 2 godine, 30 puta mi radi ovo. Dobra je ova postava, Tahi 8, sviđa mi se, ništa nisi u principu pogrešio. U principu se svi slažem. I istripovao sam. Čekaj, šta je ovo, je li bio lokal? Nisam vidio, nisam vidio. Nisam ni ja vidio, gledao sam komentari. A ovo ne može da bude lokal. Sabicer. Sabicer, da, ovo je bod. A dobro. Okej. Jao Bože. Ovo će biti klipovi ili samo streamovi kojim danima? Biće klipova, ali molim još da napravim taj raspored, obavestit ću vas na streamovima na CZV eSport. Više o tome pratite. Ljudi ne znam da su svojim igračima koji su igrali pre 60 godina, pa otprilike da. Jao Bože. Dobro. Bolamo se istripovo. Ja si dobio toti karticu, nismo još uvek, evo otvorili smo skoro 80 pekova. Nismo dobili još toti karticu, ali ostali dalje najbolji pekovi, sad se zahuktava. Da, ostalo mi je jedno desetak vrhunskih pekova. Ostaje zverinjak sada. Sad su realno samo dobili. Ja je upravo Alfonsa Davisa dobio, čestita, meni bi legao. Jao, Bobby bi legao, brate, ja bi ga prodao, znači kakav bi tim napravio posle njega. Čestitam, baš, šta je po tebi fali zvezdi da uspe nešto više? Pa, mozg. Pa, pre svega pare, mislim, realno... realno... Vreme i volja. Rupa bez dna. Realno, brate, ti uđeš u grupu u Ligu šampiona, igraš ti Paris Saint-Germaina i Bayerna i oni te naduvaju po 6-0. Ti platiš igrača 2 miliona i treseš se, kako ćeš da ga otplatiš, njima je to statistička greška. Evo ga, vokao sad 100%. Jel ide sad nešto? Jaaa, 20... Ej, ide nešto plavo. Ide, brate. Ej, za njih zna da bude svašto nešto za njih. Znaš, ajde vidimo, evo. Idemo dalje, Moma neće preživeti, teško će Boga im preživeti. Sad bol ide. Idris. Idrisa, Gana, gej. Dobro, meso za klub. Ja gledam nekog Britanca na live-u, pekao Mbappe, drao se pola sata na streamu. Verujte, to što se on drao, to bi neko nazvao šaptanje, pored onoga šta bi Momo uradio na ovom streamu. Znači, zvali bi mi ovde interventnu, ne bih mogao komšija da predošli. To je tačno, to je tačno. Bukalo bi mi uhapcili. Što Boba, to je mnogo dugo objasniti, to mi je nadimak. Miloš Bobo Krunić, a me zovu Boba. Gde bi volao da otputuješ u inostranstvo? Brazil! Egipat da vidim piramide. Alfonso i teo najpreži levi bekovi, pa da, tim redom. Kako prevara! Nema šanse, nije brži Alfonso. Jel dobio ovo nekad nešto bolje od Tutovića? Nije. Pa baš teže. Šta sam dobro izvuk ove godine? Pa ništa. Pa krekjelog. Te Hernandeza sam izvukao u red pikovima. Da, izvukao je te Hernandeza u pikovima. Bili smo na FaceTime-u i meni zamalo da pukne zvučnik na telefonu. Gle šta sam ja uradio. Znači, bukvalno krenulo da se trese, osetio sam, on živi 2 ulice niže od mene, osetio sam vibraciju do svoje gajbe. Idemo dalje, nije još uvek walkout. Evo su opet ovi idioti. Ne, izlazim pa ako bude izabić. Ja otvorio oko 100 pekova, najbolji igraš 92 Benzema, pa i dalje je bolje nego mi. I dalje je bolje nego mi, 300, evo ga pa rekao, 85. Bobo Smrade, da.
Mourinho nije dobar, u ne slažemo sa mnom, ali dobro, ima sad neki stvari u kojima nije dobar, pa, ali većinom stvari jeste. Mega, ajde. Mega pek. Još 13 pekova dobrih. I to od pet vrhunskih. Jedno što je izvuku Alibabu na 240. Kaže Boki. Ne, 270. 270. Da, mama se malo bavi berzom. Berzi. Idemo dalje. Steve Mandanda, legenda. Jao, Contract pack. E, to je ono što ti je potrebno, da daš kontakte svojim igračima. Da, nemam dovoljno. Nije Joviću, samo da si vidio njegovu utakmicu protiv Chelsea, ne znam na koga si mislio. Koga bi doveo u Real ako bi dovodio? Pa, realno... Mbappe, brate. Luka Jovića bi doveo, znaš šta. Luka Jović igra sad ubija, brate, u Frankfurtu. Pa, mi smo ubili pre u Frankfurtu. Pa dobro, brate, ali ne ležem u Real. Pa i Azarevu u Realu ništa ne radi, brate. Pa. Vidjet ćemo. Ja bih u Real... Ja sam jako priču da je Azar, mislim, kam. Koga bi doveo? Ja bih u Real doveo Sona. Zakarija. Je li ovo Zakarija? Šefina. 3-1 gubi Tottenham. Ja sam očekivao da Tottenham neće izgubiti danas, ali očigledno sam pogrešio, da ne kažem nešto drugo. Mnogo si pogrešio. Najbolji pack pool će biti Ibra, pa da, ja mislim da bi on bio zadovoljan nekim flashback Ibrom. Ko? Ja? Moma, da. Da, za flashback Ibru ja njega samo čekam, brad. Savo ili Stanojević, pitanje za obojicu. Ako mene pitaš, Stanojević. Mene ako pitaš, Savo. Savo je realno ima potencijal. Nije džabe on sa Fergusonom levo desno. Dobro, Stanović je uvao Partizan u Ligu šampiona, ali izgubio od Šamroka. To... I, pa, i onda karijera posle sa svakim timom je ispao. Ovo mi je kao da napravite najbolju Sahir tortu u Beču i onda je bacite na pod. Tako da... Hoćeš mi još pekove? Imam još 10, ali bolesnih pekove. Sad idu besni pekove. Sad idu besni pekove. Sad idu besni pekove. Gdje su bre ti igrači bre je? Jel ovo prati KK Partizan? Pratimo i KK Zvezdu i iskreno razočarani smo što ima toliko stranaca i nadamo se da ćemo nešto da uradimo po tom pitanju. Tako je. A hoćemo da uradimo nešto po ovom pitanju, hoćemo da dobiti neki walkout recimo jedan walkout. Sad će da, evo James Rodriguez. Ne, njega bih dobio u Real. Či ja kad bi meni pravili kartu ćemo ja veći face. Ja mislim da James Rodriguez pravi čovjek za Real, mislim da bi se tamo sjajno uklopio. Jeste. To bi ja mislio da nije bio tamo. Dalje. Mišljenje o Dele Aliju, pa dobar igrač, ali problem ima u glavi. Da, pa i precenjen je malo. Idemo opet, mega pek. Evo ga walkout sad, sigurno! Ja se osjećao ovako. Ma beži, ajde! Momo laže igrica. Momo mora da povuče nešto, opa, dač. Hulit! Jel hulit? A nije. Opa, Wijnaldum, pa pusti priču. Dobar, ajde, može. Božinjo. Čak, je li on sad tradable ili untradable? Ja bih u Real doveo Darwina Nunjeza. E, on je odličan, on će da bude novi Jović. Tradable? Koliko košta Wijnaldum? Pa pogledaj, idi troga. Pa, 12 soma. Njega ću i da prodam čak. Stvari, neću da ga prodam, neću, čuvam ga za Ibrahimović. Idemo dalje. Ma ako posle nekog tandema ne ide ništa, onda probam da vratim taj tandem. Da. Zato i kaže da je Son mama. Da, ne, Salah je mama, a Kane je tata. Mada u Tottenhamu je Kane tata, a Son je mama. Ne, dobro, zna se da je Kane glavni u Tottenhamu, mislim, a dobro i Son je, Son kida isto, Kane i Son. Znači oni da nemaju jedan od ta dva igrača, bili bi 15 na tabeli. Tačno. Šta misliš o Odegaardu od Arsenala? Odlična zamena za Ozila, nažalost nedovoljno dostojna, ali ne možeš imati dostojnu zamenu za njega, tako da nije loše. Hojbjerg dao prejak gol, da, čuo sam neki euro gol, pogledat ćemo posle. Mišljenje o transferu Papu Gomeza, šteta što nije ostao Atalanti, u Sevilji, mislim da može još više da kida. Boze. Mixed contract. Zašto se dovode konstantno napadači i krilo u Zvezdi, kad ih ima previše odbrana dno dna? Pa nije odbrana dno dna, nego samo nemamo rezervnog levog beka u suštini. Ajde, sad. Sad idu bez obrazluci. Mamika, hvata me panika. I mene hvata panika. Idemo. Šta će da uvratiti? Nije walkout. Jao, brate, dva walkouta sam imao i to... Ma, veš. Hoće Wijnaldum? Hoće vrat Wijnaldum? Ne, Doni. Što te hoće, ovi Holanđani, jao. E, Doni van den Beek je sa Bergkampovom čerkom. Ko ne zna, sad zna. I ako dođe pitanje na kvizu, čisto da znate. Ba, taj kviz koji to bude izbacio... Čuti, ima, brate. Možda neki pub kviz, otkud znam. Idu ljudi na pub kvizu. Zavrite. Zašto? Aha. Pokaži ti momo ko se teko pokazati. Ja sam... Ne su govorili da će i Turbe da bude novi Messi, sada se piše kako idu u Zvezdu. Pa dobro, mislim, po igrač. Bože, jao! Više nego dobar, sad je u Meksiku i možda će da dođe na leto. A o tom potom isto. Pavlenka, moja nesreća života.
Mene je Michael Ođo bio omiljen košarkaš, ali kad sam čuo da je umro, bio sam tužan. Znam takođe, nije mi bio omiljen košarkaš, ali sam bio tužan kad sam čuo da je umro. Sad ide trema. E, sad ide nerviranje. Moma se ovde trese, pritisak gornji mu je 200. A pritisak donji mu je rating... Šta je o tu player spec? Šta je o... Tu player spec, ja ti piše lepo šta je. Šta mene pitaš? Ja ti napisao čovjek iz Vancouvera šta je. Iz takvih pekova se dobijaju najbolje stvari. Jeste, samo nek prođe, brate, neću vidjeti. Ajde, momo, bar neki Noer ili Ramos. Pa bit će, nadamo se, ovaj Noer, ovaj bezobrazni, ovaj 96. E, pa Žandar nije opravda očekivanja. Sad najbolji ide, mogući peko ide, u igri trenutno. Ide tri ultimate peka, sad mora da ide walkout, znači ono. Neće čoveka, pa to ti. Ne da mu se trebija. Najbolji igrač u ultimate peku, Dušan Tadić. Pa ovo nema nigde, ovo je nečuveno momčilo, sutra tužimo Vancouver i EA Sports za... Koga bre da tužiš, brate, da me eliminiš sad. Ovo, 11 duplikata je dobio. Sad sve to da izvrati, ja da malo animiram publiku. Žandar nije opravdao očekivanja, nije šteta za onu ruku, nije loš igrač, ali evo ga sad u petoj brazilskoj ligi, možda bismo ga zvali na termin. Možda, ali sad sam se ja vratio, nisam igrao 7 meseci na terminu, sad sam došao, imao 2 gola, 3 asistencije, Žandar, nest, možda bi mogo da... Ne, ovo je upitačan na levom krilu, ako Azar ne digne formu, ja ozbiljno razmišljam da pošaljem Realu neki dopis. Zimke. Mora makati da sleći termin, pa hitno. Scouting da se odreći. Šta misliš ovo Loverde, dobar igrač, ali tamo... Pritisni dugme samo, pritisni. Da, pritisni. E, mene će da ide, mene hoće, razumeš. Idemo. Da vidimo. Walkout. Ajde. Nije plavo, ali možda nešto bez odrazno. Daj, team of Belgija. Kurto, idemo, Kurto. A imam ga već, brate, šta ćeš mi? Sad moram mogu da gurnem dole. Ej, untradeable? Pa ne znam, verovatno. Untradeable, da. Dobro, Werner, Lukaku, Eriksson, ovo je dobar pek bio. Jo, bože. Ne, dobar je pek bio, pusti priču, brete, ovo je prvi pristojan. Ovo je prvi malo te ne pristojan. Gle, ovo, gle šta moram, Kurto dole. Pa moraš. To moram da vratim se. A vratit ćemo, ima one quick sell recovery, to ćemo da utredimo. Brate, gle, ovo je... Dobro, da vidimo dalje. Valverde nema mesta da igra pored Modrića, Krose i Kazemira, to je trilink koji je osvojio sve živo i kad su oni zdravi, ja mislim da ne bi u taj vezni red uletao niko živ na ovom svetu. Kaže, nije odbrana loše, a ti mi loše znaš da nam igra Gobiljić i Milun, reci momi da ti opali šamar, molim te. Brate, ne, nije još vreme, to ćemo imamo... Što se tiče Miluna, pa Milun igra dobro, Milun je permete zakjer za nas. A Gobelja je naš Filip Lamir, igra i zadnjeg veznog i levog i desnog beka. Ja kad ovo čujem, ja dobijem... Ne, Gobeljić je samo Filip Lam bliže divom. Bolje ja da čutim. Znači on sve radi što je Filip Lam, samo 5 puta slabije, razumeš? A ti i ja radimo isto što Filip Lam, samo 20 puta slabije, to me ne, ja nisam gori od Gobeljića, sigurno. Ajde, Bob, otvaraj mi pek da ga ne bi slomio. Idemo ultimate pek, ide bez obrazluka. Ladno nije walkout, kako ladno. Vi ne znate što sam ja sve radio za ove ultimate pekove, zna Boba sam. Hoćemo da i Jimenez. Javaš, kakva je ova igrica, pa to... E, sad Janko idu dva najbolje moguće pek. Da, će ja ti otvori. Pa hoću. Sad kad Janko otvori dva team of the year-a, jao bože. 100 pekova, ljudi moji, 100 pekova na dva kao... Gledaj ovo! 14 duplikata. Hoćeš da ideš kod hotela Moskva, se menjaš. Da li bi volio da se vrati Marin i da dođe Kolarov? Pa ne bih volio da dođe Kolarov, ali volio bi da se vrati Marin. Uff, to je ljubav, ozbiljna! Čuveni Žanderov autogol, pogledajte kako je zakucu loptu pod prečko protiv TSC-a. Pa dobro, protiv TSC-a mogu je protiv Olimpijakosa, ali... Dobro. Ali nije. Ali nije. Šta misliš o Nenadu Lukiću iz TSC-a i generalno TSC-u sad sa Krstajićem? Pa o Krstajiću ne mislim mnogo toga lepog. O Nenadu Lukiću mislim da je dobar igrač za našu ligu i više nego solidan i mislim da treba da ide negdje u inostranstvo. Što fali Krstajić? A TSC je bio iznenađenje prošle sezone, ove sezone malo ispod očekivanja, ali možda će Krstajić to odigra na neki viši nivo. Idi prvo taj, idemo Defender i 83+. Šta misliš, dobro, aj barem kod to ako nije novac. Voka! Ajde! Nije plavo, hoće da dođe. Belgija.
Treći kontakt! Treći kontakt! Zamisli, ej! Momču, daj, daj da pogledam neci kako se otvore map. Tutorial! Ja u životu vidim da se... Kako se otvore mape, deco? Neće gore! Mape, sanjaće ga, ljudi, ja vam se kunem. Čekaj, ajde, Janko, evo ti otvori jedan, ja ću drugi. Ajde, može. Evo, ovaj. Ajde, ovaj besan, ovde je vokal sigurno. 85 plus 5 igrač. Ovde je, ovde je sigurno. Ajde, ajde. Nije plavo iza, ali walkout. Jel? Kane. Harry Kane, dobro. Ajde polako, imamo šta je iza. Dobro, Harry Kane, pusti priču, Harry Kane. Koliko je ovo? Pa, ovo ono, nešto, 30.000, bret. Šta ne može da se... A može u SBC. Može u SBC. Opa, i Suarez, i da li si dobro, ovaj pek ti je bolji nego moj. To je jedna velika istina. E sad, ide najbolji pek, sada je kataklizma, dve reči, kataklizma. Straća tela! Straća tela, ajmo! Bolesno ste. Jo, bože, 80 puta 25 ča. Ne, nismo izvukli team of the year. Španija. Golman. Jaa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 a
da zamislim. Ma daj, brate, dve nedelje ovde, ja trošim dane i sat, 24 sata sam potrošio za ove pekove. Pa ljudi, vi ste ladno popišani. Ne, hele, vener godin, jao bože. Ma ne. Jao bože, šta je nama uradio ovaj EA Sports? Ovo nema nigde, brate, lično Alisona, hvala. Ne znam da li ti kažem hvala, ali valjda je lep čovjek, pa kao ajde. Nismo vidjeli bez gledati. Gobelje igra sve, osim ovo što sada igra, to niko ne zna, možda podača sigurno. Da, Gobelje, pa dobro, da je gol Paris Saint-Germainu. Provukao ga je Buffonu i Thiago Silvi i Marquinhos. Ispali su. Da, pusti priču, da je gol Paris Saint-Germainu, brate. I Miloš Jovanović je pekao. Njemu to piše u CV-u, brate. Još je skačom Grujić, je. To je, bre, jedan... To mu diže cenu. To je jedan ozbiljan CV, brate. S kim da počnem karijeru, Leipzig. Ba, ja bih bolje cencirao od Gobelje, svi bismo ovdje bolje cencirali od Gobelje. Ja, ljudi. Kako neko nema sreće, ne da nemamo sreće, nego katastrofa. Brate, toliko pekova, brate, i ja sada... I sada kataklizam. Džah, pum, pa vi se zakrvatiš. Ovo je Miloš malo pa kaže, pusti priču, tako je. Muđen otac. Hoće biti još nešto posle pekova, tu ćemo završiti stream. Biće jedan dan neki draft ćemo. Napravit ćemo još jedan pack opening sa update packovima za dan ili dva, sutra ili preko sutra, bit ćete obavešteni, tako da zapratite kanal. Hvala vam svima koji ste danas bili tu. Eto, nismo imali sreće u 100 plus packova, nismo otvorili team of the year, toliko ih je teško izvući, dali smo sve od sebe, ali nije nas telo. Uglavnom, eto, to je bilo to što se tiče današnjeg streama. Subscribeujte se, lajkujte svim, puno bi nam značilo, hvala svima velikoj podršci. I vidimo se za koji dan, pozdrav za sve. Izvolite za gašenje. Jebem ti držav.